Idemo na u sela izvor. Izvor, kompletna procedura nabavke je završena, to smo takođe govorili. Trenutno je u postupku prijava radova i ja očekujem da verovatno već od ponedeljka radovi tamo krenu. Da vas ne pitam za svako selo posebno, recite šta bi do kraja godine, kada su sela u pitanju, trebalo da se radi? Pa, pored izvora, planirano je da iz programa rednog održavanja upravo asfaltiramo i sokaki deo ulice u selima, i to pre svega deo puta prema selu Ludinje, u selu Petrovac, selo Gnjilan, Gradašnica, dakle, radit ćemo Gradašnici, znate da smo radili onaj kružni put, radit će se jedan sokak, tako da puno je planova i programa i za sela za ovu godinu, kao što je to bilo i ranije godine. Sticam okolnosti, bio sam do sela Pasjaš. Da li ga ima negde u programu? To takođe pominjemo svaki put. Projektna dokumentacija je urađena za deo tog putnog pravca koji je imovinski čist, nekih 4,5 km. Ušlo je u plan kapitalnih investicija. Da li će i kada biti predviđena sredstva budžeta grada za realizaciju te investicije, vidjet ćemo, ali kažem, osnov u vidu projekta postoji. Dobro, projekat postoji, ponekada projekti spavaju dugo. Da li će nešto raditi u ovoj godini konkretno? Ove godine ćemo iz programa održavanja nekategorisnih puteva popraviti onoliko koliko je moguće taj putni pravac. Biće popravljeni i atarski putevi u selu Sinjaglave i Pasiću, koliko mesec zajednica to traži, a i Sinjaglave su već tražili. A realizacija ovog projekta o kojem sam govorio nije u planu za ovu godinu. Je tehnički moguće da se makar posipa, da tamo gde je najgore, tamo gde je vojska, koliko sam saznao, 81. nešto asfaltirala, jer ono je zaista katastrofa. Ne priliči 21. veku. Naravno da je tehnički moguće, mi smo slične poslove radili pre dve godine, ali to je sve kratkog daha i nije trajnog karaktera, osim naravno asfaltiranja kada to bude bilo po programu. Tako da uradit ćemo to i ove godine, koliko će to trajati i koliko će omogućiti bolje kretanje motornih vozila, bit će sigurno bolje, ali ne u velikoj meri.